Zdravo svima, dobrodošli u novi vlog koji spada u neku vrstu vlogmasa, s tim što ja ne snimam ove godine vlogmas, već gledam da budem što aktivnija na YouTube-u. Sušim kosu i spremam se da idem na put. Sva sam nešto, moram da priznam, nešto nisam ok zdravstveno, ali dobro, sve će se to rešiti. Žurim, kasnim, ne znam gdje bijem, tako da se javljam kada dođe po mene. Sredila sam kosu i torbe su tu i krećem. Upravo sad momak me čeka, tako da javljam se kad uđem u auto. Ubit će me zato što kasnim. Našla sam se sa mojim dragim i svratila sam do Štok kafea da pokupim kafe i nastavljamo dalje sa svojim putem, tačnije vozim me do Anastasa gore, do kolege i idemo na put Jelta. Stigli smo kod Anastasa. Oni tamo pakuju opremu, sve i svašta, ja ovdje sa strane stojim i snimam se, oni neki pričaju, neki svi sušni. Meni su se lokne polu raspale i ne znam šta će da se desi do Paraćina, ali nadam se da će da bude sve ok sa kosom. Tako da... Ti si najvredniji. Snimaš šta li? Da. Snimam te za YouTube. Kako ti dosadno uzelo? Ne, nije mi dosadno, nego mora da snimim novi video, znaš, pa je ovo idealna prilika. Bićeš u vlogu. Da. Kako iznosiš opremu. Ali na moj kanal, ne na njen. Šta, da se subscribe-uju na tvoj kanal? Lajkujte se i subscribe-ite, kod se zove kanal? Jovana Đorđević. Lajkujte se i subscribe-ite se na kanal Jovana Đorđević. Godinu dana kasnije, opet smo u Petrus hotelu, sviramo proslavu jedne firme, malo čas smo stigli, momci tamo sređuju opremu, a ja bi trebala da se šminkam, tako da javljam vam se kad se sredim. Moram da kažem da su ljudi iz hotela Petrus toliko ljubazni da je to nešto neverovatno, bukvalno
Nemam gdje da se našminkam zato što sam osoba koja ne voli da se šminka pre same svirke i pre polaska, jel te, na svirku, nekako nije mi to. I onda su mi dozvolili da uđem u prostoriju i ne mogu da se našminkam i super je svetlo, tako da sreća, radost. Ovako izgleda kada ja krenem na svirku, to je sve uglavnom što se nalazi u moj make-up kolekciji. Tu su razne senke, gliteri, sve i svašta. Otprilike ne nosim iskreno da mi sve palete već odabrane kada krenem na svirku. Ovdje su razne četkice, korektori, veštačke trepavice. Ovdje sam već spremila četkice koje ću koristiti danas. Vlažne maramice, brush cleaning pad i to je bilo to. Pokušala sam da uradim make-up look koje su radile i Lona i Džumbir. Međutim, nešto mi ne ide kako treba, moram da priznam. Ruka mi je užas, kao što možete da vidite. Nego nadam se da ću do kraja uspjeti da uradim to što sam zamislila. Baš sam malo tužna trenutno. I sva sam u šljokicama. I ovako bi izgledao moj završni look za današnju svirku. A ovako sam se obukla, u pitanju su Deichmann crvene salonke, moje noge su naduvene, užas. Crne pantalone iz H&M-a, također crni sako. Ova crvena bluzica je kupljena u Pirotu u nekoj njihovoj lokalnoj radnjici. Minđuše su koton i ovo sam ja. Javim se kad siđem dole. Anastasija, javi se. Aman, djevojko. Mora neko da bude, brate, da se snima sam. Baci to u vodu. Baci mikrofon. Baci mikrofon. Svirku smo završili napokon i moram da kažem da sam preumorna i da čekam da zagrlem prvo svog dragog i onda da legnem. Prvo što mi nešto nije dobro, ne osjećam se baš najbolje. Drugo, baš sam onako umorna i da se sad spakuje opremu, to je, ljudi moji, užas živi. Tako da opet pričam tako da baš sam premorena i više ne znam šta pričam. Javit ću se kad stignem kući, a ako budem imala snage, ako ne, vidimo se sutra, pošto će svako ovaj vlog trajati malo duže. I izlazim na hladno, uopšte mi se ne izlazi, znači ljudi uopšte.
sam stigla kući. Vidjela sam se sa momkom, on me je sad čekao i popili smo kafu. On je otišao da radi, ja danas ne radim, tako da ne moram da idem na posao dok on mučica mora. No, sam umorna. Šminka mi stoji danas od... Počela sam sa šminkanjem oko 5 i nešto, ako se ne varam, kažemo da sam šminkanje samo završila oko pola 7, tako da recimo od pola 7 uveče, sad je 15 do 6 ujutro, meni šminka mrdnula nije. Usijala se jesam, to priznajem, ali sve ostalo je na svom mestu. I baš sam zadovoljna, čak i moj mama primetio to da mi šminka nijednog sekunda nije pobegla s lica. To sad treba se skinuti i to je onaj deo koji ste već imali prilike da vidite u mojoj noćnoj rutini, tako da to neću snimati. Poslije ću da skujem čaj i... Dobro jutro, dobri ljudi. Znači, stvarno nisam imala snage da snimam. Javila sam se u nekom delu, ako se ne varam. I kasnije baš nisam mogla, nisam imala snage više, uspavala sam se bukvalno. I evo ga, tek je 2 sata popodne i sad ustanem zato što nisam imala kada se odmori, pa sam morala toliko dugo da spavam. Glas mi je, kao što čujete, u haosu, znači ne znam kako pričam i kako samo sebe trpim s ovim glasom, šta je tu je. Plan za danas ne znam, znači bukvalno ne znam, zato što treba da se čujem s momkom i vidim šta ćemo danas da radimo. Evo se nešto ne javi, isključimo telefonu, dakle znam ima neki posao očigledno. Tako da svakako vidjet ćemo se još nas, točnije vi i ja u toku dana. Ajde da se razbudim polako. Upravo sam izašla iz kuće, kao što vidite mrak je mrkli. A ima negdje oko, još malo pa će pola 9. Tako da idem na autobus, idem do Lilije da se vidim s momkom i to bi bilo to. Našla sam se sa mojom momkom, s mojom ljubavi. I sada smo u kafićku u kojoj najčešće izlazimo i volimo da dođemo da popijemo čaj. Kafić je prelep, ali prelep i nešto što je do sad po meni bar neviđeno, to je jelka koja je obrnuta na opačke i okićena. To je nešto što je toliko lepo da je to nešto nevjerovatno. Bila sam do Lilija, kao što sam vam je rekla. Poslije ću da vam pokažem šta sam to kupila u Liliju. I to bi bilo to, neću da kvarim ugođe, idem da pričam s mojom bebicom zato što je nisam videla cijel dan i onda sam baš sad happy. Inače sam bez šminke, baš sve. Kao što ste danas mogli da vidite, rekla sam da sam otišla do Lilije da kupujem neke stvari koje su mi bile potrebne. Prvo što sam uzela, to su ove Maxi Round pads od 50 komada, kažu da je 100% pamuk, tuferi za lice.
Zatim, moj omiljeni Garnier Micellar Cleansing Gel Wash. Gel za umivanje. Trenutno mi je stvarno on jedan od omiljenih. Platila sam ga negdje do oko 380 dinara i ako imate neku preporuku za neki novi, pošto bih voljela da probam nešto malo drugačije, obavezno mi pišite dole u komentarima. Zatim, uzela sam Velneinu kremu za ruke, koja je kao limitirana kolekcija. Ima 100 ml, mnogo slatko pakovanje i Winter Apple Spice je miris. Uzela sam 2 ovakve, samo zato što je ako bila ona akcija, kupiš 2 imaš 40% popusta, tako da jedna je bilo oko 250 dinara, pa vi sad računajte. Onda, ovo je Ajkos, to je nebitno. Onda sam uzela Maybelline Superstay puder u nijansi 34 Soft Bronze. Promenila sam malo nijansu sasvim slučajno, ali mi ova nijansica pudera potpuno odgovara. I uzela sam da probam Fit Me korektor i ovo je broj 02. Samim tim što sam ostvarila taj neki, da kažemo, uslov od 1000 dinara, dobila sam na poklon Maybelline Ring Light za telefon. Moram da priznam da je super, probala sam ga već. Unutra, sad da pokušam da otvorim. Uspela sam. On izgleda ovako. Imate Maybelline natpis i Lilijev, naravno ima ovdje da se ovo skine, ovo kao zaštitna folijica i dobijete ovako ovaj kao mali kablić, tačnije USB sa kojim možete da punite vaš ring light. I evo, ako hoćete baš da vidite cene, to bi bilo to. Napokon je i ovom danu došao kraj. Sutra neću snimati jer već imam 2 vloga spremna, tačnije jedan koji treba sada da editujem i ovaj koji ćete naravno gledati. Skuvala sam čaj i idem da pokušam, ako sjelite ne uspavam za kompjuterom, da sredim ovaj prvi vlog, pa ću onda idem da spavam. Inače, razmišljam se da bušim i još uvo. Sad ne znam da li da li ne. Ovdje imam 4 rupice, ovdje imam 3, a mnogo bi volila da imam bukvalno celo ovo izbušeno, mada vidjet ću. Nije me strah od bola, već se baš premišljam, jer mi tekako nervira kad mi se kosa zakači za ove nitnice pozadi i to je nešto što me užasava, ali dobro. Da ne dužim puno, nadam se da vam se ovaj video svideo i nadam se da vam je drago što me sad malo više ima na YouTube-u i što možete da uživate u mojim videima kao što uživam ja dok ih stvaram, jel te? Tako da ljubim vas puno, pa se vidimo. Ćao!